Alo Miko! Se kaže alo, Kaže se, dobar dan kaže se gospodine dobar majstor dan. Miko, kako ste mi? Mnogo Brate, dobro, kad pričaš mnogo dobro. telefonom, onda kažeš alo. A kad pričaš Ne, uživo, onda kažeš kažeš alo. dobar dan, ljubim ruke, izvolite. A mi ne pričamo ni na telefonom, ni uživo, tako da žao mi je. Ni telefonom, ni uživo, ovo je Skype. Kako se ovde piše? Ovo je Skypen zi Deutsch. Kako se kaže na Skype-enzi? Pa, ne znam. Ne kaže se ništa, samo se nazove i to je to. Jel da, okej, okay, evo, nazvao si. A ti čekaj, ti si mene zvao, što me napužavaš, brate? Pa kužiš, šta da malo da vidimo, razmišljaš. Jel razmišljam, evo, i kupim. Sam pogledaj jednu sličicu, stavio sam na chat ovde, jako je fit. Jel znaš šta radimo danas? Opraštamo se od popi. Od popi, a? Jel, jesi spreman da se oprostiš? Ja mislim da se da je. Aha, aj Bože. Od Aha, slike. vidi, vidi, bogatim se polako, oho. Jel Nikola dodao do 900, je moguće? Jesmo stigli do 900, ovo je bilo najgore, ovih od 850, evo ga 900. Sad si okrugala. Alan Nikoli, svaka ni čast Nikola, nije bilo spama, ne pamti na streamu. Svaka čast Nikola, ravno 900, bog te. Što je bilo daleko, sad je blizu. Evo, ja sam običao ti da žongliram mandarine, gle sad. Znači, četiri si rekao, imam četiri mandarine, pazi sad. Prvo ću samo s dve da se zagrejem, gle. Ovo sam namerno ispustio, sad ću sa tri, evo, povećali smo. Mislim da su mandarine otišle previše daleko da bih mogao da ih dohvatim. Čekaj, mislim da mogu A da uhvatim uzmem jednu. one već što si kupio, Šta nemoj ove kažeš? svježe, nemoj ove svježe da razbiješ, Nemo, žao mi je. sveže, pa nemoj, ne, neću kupiti buđave mandarine, majko. Buđave s njim fino bacaš, znaš da će ti ispasti. Fino bacaš buđave, Na a pa kad kraj. padne ono ni ne dižeš je. Kad ti ispadne ni ne saginješ se. Nemoj žuglirat više. Pokažem talenat svoj, pazi ovo. Neću više da žongliram, previše sam dominantan u ovoj disciplini. Ovi se mlate dole, ja nemam helta da im pomognem. A, dobro, flash Jel ovo došao vam sad. Olav da vas kolje, a? Ostao suhljeno živ. A ako ga dajvu, ja možda uletim kao neki flashe, ali Da, ono. ti si tu A sad ne, puno ipak je dalje. mrtav. Bio Se. uz njega, držao sam u ruku da umire. Znaš ono ko na samrti, ono kad budeš pa te neko drži za ruku i onda ti bude lakše. Ne, E, ne. tako sam i ja. Ja sam ga držao za ruku do kraja. Nisi ga ni držao ni za ruku, što najgore. Jesam, brate, nemoj lagati sad. Ali moraš, pa što nisi makar se uživio u tu scenu, nego ti se smiješ. A, pustio sam suzu, brate. To je bilo ko Jokera. Kao Joker, tako da ću sam. A uzmi koji hoćeš, ajde, jednom se živi. Ma ne valja ovaj corruption, ovaj može bolje. Koji, ovaj kockast ti uzmiš, ajde stisni, ajde da vidim koji je. Evo ovaj, E, zaradi. Taj, taj. taj, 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 vidim. taj. Taj, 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 Taj. Pozdravila te moja mama, kaže da si dobar dečko, puno pozdrav za tvoju mamu i ona je dobra mama. Kako znaš da ona dobra mama kad ti nje Kako nisi neće biti vidio? dobra mama, čim misli da sam ja dobar dečko? Kogod ima dobro mišljenje o meni, ne može da bude loš čovek, brate. E, nemoj lagat. A šta nemoj? Šta ti misliš o meni? Ja? Da. Ja ne mislim ništa, nikad. Ništa ne misliš, nemoj da lažeš. Ne. Ne Nemoj da lažem. lažeš, ajde sad iskreno. Šta misliš, Majke mi. da sam ja dobar, evo, po tvojom mišljenju? Ne znam, moja majka rekla da nisi dobar. Pa tvoja majka me ne poznaje. Ma nemoj, poznaje. Ma šta ne, gleda te kako bi, svaki gde me dan. vidjela? Hejter. Hejter. Rekao si mi juče da ćeš mi objasniti šta je OFC i TB, a je sad. OFC je of course, što znači da naravno, skraćenica, a TB, vjerojatno misliš na FB, to je First Blood, a TB ne, ne to je postoji. Facebook, 100%. A FB je Facebook, da, upravo si. Kao First Ne! Blood.
si na internetu Facebooku. Ne, nemam ni flash. Ne. Ne, vidi smajtovo me, ne. Ne. Ne, a daj. Ajde, ne, je li ima neko moj, je li ima neko moj, ide ovde, neko moj, ja bi nekog mog, neko moj, pa ne mogu. Vidi koji damage imaš, vidi ovdje. Ne, a daj bre, aaaah. Nemam pojma, pa ne ušte da je udabije, brate, kad nema zida, niko stoji na sred lane-a. Nikog mog nema, nikog mog, svi mrtvi, svi idioti, vidi ovo. Ajde dobijem assist, ajde, možeš ti to. Jao Miko šta radi, jao Miko! Jao! Jao e! Jao Miko šta radiš to? Jao! Šta je ovo? Čite! Dobro, ustav, ubio je što imam, ubio je. Ubio se sam Miko, Nikola sam prosim svih uvek. Tako treba da igra. On ima dva playstyle. Bring the madness! U mene. Ja ne mogu da verujem, beži, ali Nikola nemoj ti sa mnom više, molim te, nemoj. Nemoj Nikola sa mnom, nemoj. Nemoj sa mnom da ideš, gurno ga u mene, ja. Ja, bože, ja. Ovaj te samo šamare, onako, svi koji kače e-mail u chatu će biti timeoutovani zbog toga što apsolutno ništa ne slušaju na streamu, tako da. Bre, nemoj da umreš, trebaš mi. Aj sad možemo, sad možemo, sad možemo završimo, brate. Možemo završimo, trči ja sam, trči ja sam, trči, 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 SN! Trčim, trčim. Završavamo SN. Osim ako nam... Osim ako minion ne ubije bazu. Samo defend, neko mora da defenduje. Ja, umri više, trči, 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 ja sam, trči. Brani! Death base! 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 Ju, brat, sakri izgubimo. A izgubit ćemo zbog idiota, ali dojad se vratit ne vredi, nemli mane. Ajde, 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 požuri. Sad se on vraća s pola, ej, Smida se vraća, jao! O, ekri mark! Svaka ti čast! Evo, evo, pobedili smo, pobedili smo. Rodila te majka pamet. Pobedili smo! Pobedili smo! USS, sve ja. Sve ja. Sve ja. Sve ja. Uhuuu! Jao, kako lep oprste od nove popice, brate, vezao sam MVP, carry, best guy, evo ne. Pokido, pokido. Porodio sam se ovaj game. Uff, kako sam pokido, uff.